Dobar dan, poštovani gledalci. Ovo je emisija Posle ručka. Danas ćemo pričati o nečemu što nas čeka ove jeseni, a to su najlepši događaji, dakle, kad se društvo okupi na slavi. Kažu oni koji bolje znaju da je to porodično okupljanje, ali eto, znate kako je kod ovog našeg naroda vole da prošire to, pa u posljednje vreme imate i slave firmi, slave političkih stranaka, pa deče obdanište su dobile svoju slavu i tako da i tako da. Imaću danas interesantne goste, oni se polako okupljaju, kažu da je gužva u saobraćaju. Evo da krenemo, Jelena, dobar dan. Dobar dan. Kako si ti, Jelena? Ti kako se predstavljaš na estradije, tvoje samo Jelac, pa se zastavlja Jelena, inače pravo ime i prezime. Jelena Lalović, dobro. Lalović, dobro. To je udato, po čoveku. Da, po čoveku. A inače si devoječko Jelena? Ristić. Jesi imala ti u familiji neko iz popovskih familija što si? Jesam. Jesam. Moj čukundeda je bio starešina Bljeljinske crkve sa mamine strane. Pop Drago Urošević i popadija Mitra Urošević. To je bilo baš davno. I tad se slavila drugačije nego danas, ali dobro, crkva se modernizovala, što je dobro. Idemo u korak i mi sa vremenom. Čekaj, da li su crkva modernizovala ili ovi vernici hoće da učine nešto drugo? Hoće da oni modernizuju? To je nešto što ne treba modernizovati. To je tako i kraj. Pa jeste, ali su i druge vere to uradili. Onda bi mi trebalo malo da isto... Dobro, vidjet ćemo. Imamo ovdje ljudi i teologa, pa ćemo porazgovarati s njima o tome. Kad dođemo, jesi ti zapamtila svog čukundedu ili ne? Ne, nisam, ali se sećam tih priča i dan danas mi našu slavu slavimo isključivo u najužem sastavu porodičnom. Znači, vi nećete imati problem zbog korone? Nećemo. Jedino s tatine strane imamo u Bljeljini, ali opet njegova familija. Njih je bilo 10 braća i sestara u porodici. To je bogatstvo. Onda bi moglo doći do širenja raznih bolesti, ali ne sastajemo se zadnje vreme. Malo nas je vreme razdvojilo i već duže vreme i pre ovoga nismo mogli svi da budemo u punom sastavu, tako da očekujemo da se ovo sve završi i da budemo ponovo svi zajedno. E sad mi kaži, pošto imaš prijatelje, sad se već dogovaraju, pošto sad ide nekoliko najvećih slava, upravo slavaca sad kreće, ili tako? Da. Već se dogovaraju, već je počinjeno telefon, ove godine ćemo malo skromnije, ali se već javljaju tako? Ne, uopšte, nema ni poziva ni za novu godinu, trenutno imam jedan poziv za jednu lepu svadbu, to moram da vidim da li ti stignem. Ti sad govoriš kao estradna ličnost, ja te pitam... I za dolazak, ne za pevanje, samo za dolazak, da se pojem, nema ni za slava, neće ljudi više zbog ovoga, svega što se dešava... Sve pomeraju, jel da? Ne pomeraju, nego baš u najuži krug porodice se uzdaju i ne verujem da će neko širu proslavu praviti. Dobro. Možda i pravi, a da to onako prođe da se... Dobro, a tvoja koja slava? Pa sad, muževljeva slava je Sveti Jovan. A tatina slava je Đurđevdan i ja to uvek obeležim bez obzira jel sam udata ili sam udata. Dobro, inače tvoj tata je ono jedan čuveni gost na slavi mojih prijatelja. Jeste, 20. decembra se slavi ta divna slava Sveti Nikola, gde se vi onako mnogo dobro provedete. Dobro, to je baš lepo. Hvala ti da nas imamo. Hvala. Miloš Stojković, dobar dan, Miloš je teolog i poverenik za Hilandar. Ovde kao teolog. Kao teolog, da. Reci mi, šta je pogrešila Jelena? Pa, Jelena je meni draga, jedna divna Srpkinja i jedna od retkih, mogu da kažem, sa estrade, za koju možemo da kažemo da drži i da se drži istinskih vrednosti, a ne neke prostitutske kulture i da ne kažem šta drugo. Ali nadovezao bi se samo, što se tiče slava, dakle, nije se crkva u pogledu slava modernizovala, draga Jelena. Naprotiv, samo se vraća narod na pravi put. Dakle, imali smo, ne zaboravite, jedno komunističko vreme u kome su neki Srbi se, nažalost, odricali pod pritiskom, odricali svog identiteta, svoje tradicije, a nema ničeg prečeg i važnijeg i većeg pečata za srpski identitet od krsne slave, od Svetosavlja, od Svetosavskog puta. Imali smo, nažalost, u proteklom periodu vreme kada smo morali, kada smo pod prisilom morali da se odričemo tog Svetosavskog puta, zahvaljujući jednom
za srpski narod zlikovačkom komunističkom režimu, ali to je činjenica. Molim vas, to je istina. Danas pričamo o slavama. Ne, to je istina, ali pazite, pričamo o slavama. Dakle, nadovezao bih se na Jelenu. Mi smo se samo vratili i vraćamo se, Bogu hvala, još uvek i naša omladina i mi. Vraćamo se onom putu svetotačkom, svetosavskom. Vraćamo se sebi u stvari, jer to smo mi. E sada, krsna slava, tu je i naš sveštenik, pa može malo više da kaže. Jeste, ali krsna slava, dakle, suština obeležavanja krsne slave nije ručak. To jeste važno, jeste bitno, ali ne najbitnije. Dakle, važno je da se oko kolača, sveće i žita okupimo. To je ono što simbolizuje slavu. Sada, ako se okupimo na krsnoj slavi da bi samo se lepo proveli, da bi se samo najeli, da bi se samo ispevali, onda to nije suština krsne slave. To možemo bilo kog dana da radimo. Dobro, reci mi sad iskreno, u procentu, da li ih je više ovih prvih koji dolaze zbog toga što, ili ovih drugih? Pa znate kako, zavisi kako, gde, u kom kraju. Imate zaista krajeva Srbije, kao što je u zapadnoj Srbiji, na primjer, gde ljudi se okupljaju oko žita, sveće, kolača, gde ne gledaju koliko je ljudi došlo na krsnu slavu. Međutim, nije ni to. Pazite, mi smo Srbi kao narod deo jedne tradicije. Naša je tradicija, nama je milo da nam se okupe prijatelji, rodbina, komšije oko tog kolača i oko toga žita. Ja nisam protiv toga, ali kažem, ako je suština, ako se slavljenje slave i svetitelja pretvori samo u ručak i u piće i u jelo, onda je to zaista ruganje tom istom svetitelju. Znate, imamo situacije da se ljudi dođu na slavu, pa se napiju, pa se posvađaju. Imate i te situacije. Dakle, suština nije to. Ali ono što je važno da kažemo, gospodine Buliću, jeste da bi i da vaša emisija prenese kao poruku možda to, jeste da svaki svečar koji obeležava krsnu slavu, dakle, treba da shvati da smo u jednom vremenu kada se protiv čovečanstva vodi jedan biološki rat, to je ovaj virus, i da shvatimo da možda malo promenimo neke stvari i da se baš oko te sveće, žita, kolača okupimo, da život pobedi, pa će biti vremena kada ćemo u širem obliku da se okupimo. Biće vremena i šire da pričamo polako. Predstavljamo još jednog gosta, gospodin Grigorije, dobar dan. Dobar dan. Prvo, kako ste? Sjajno. Dobro. Je li vas češće pozdravili na ulici sa pomoć Bog ili dobar dan? Pa kako kad? Meni su oba pozdrava i dobar dan i pomaže Bog. Nema dobrog dana bez Boga. Dobro, pa onda znači prvo podrazumeva se ovo drugo u onom prvom, je li tako? Pa sve pokriva, znači šta iz srca potiče. Recite mi, kad dođu kod vas vernici u crkvu ili kada sretno i pitaju, je li vas pitaju nešto ovoga, šta ćemo sada, korona je, šta ćemo sa slavama, traži li neki savjet? Pa da vam kažem, svi mi tražimo neki savjet. Naravno, znači, pa sad, svako ima priliku da direktno traži savjet, ali i da se okrene molitveno ka Bogu, a s druge strane i da se prokonsultuje sa ljudima koji su oko njega. Naravno da sad već ova situacija traje jedno izvesno vreme i ljudi su se malo navikli i svi imamo izazove na svakom polju. Znači, nije to samo problem slave, a pitanje o slavi i o duhovnosti i tu, evo, koliko je tema pokrenuto, sve, znači, to je čitav jedan konglomerat pitanja. Znači, iz njih izvući koje je važnije, koje je manje važno, je mnogo komplikovano. Sad, ja sam rekao puno toga kao da ništa nisam rekao. Ali je suština u tome da to nije sad pitanje za neki recept. Pa sad mi razmotimo, pa kao to ćemo. Znači, poenta je, jer sam pratio priču, šta je sad rekao, hrišćanstvo i svetosavlje kod nas Srba, to nije pojedinačni trenutak tokom godine. To je svakodnevno življenje koje počinje iz srca i prevashodno se ne vidi u formi, nego se vidi u svakodnevnom sadržaju onoga što pružamo mesto na kome živimo. I to je sastavni problem pitanja slava. A to znači zašto ne činimo loše stvari, nego činimo trudeći se da dajemo od svoje dobro na najbolji mogući način i da nas se ne tiče šta ko radi, nego šta smo mi dali, gledajući jedini apsolutni reper za hrišćana, to je Hristos. U ovom svetu koji je potpuno relativan, u kojem mišljenje svakog od nas je podjednako relevantno, sve to pada u vodu pred tim apsolutnim. Ako smo rekli da smo hrišćani. Malo pričamo, dolaze sad, možda su na najveće srpske slave, dakle u naredni 2-3 meseca, neko razmišlja o kilaži,
O tome su pričali malo pre, da nije to smisao, jel tako? Slava, mada posle svi kažu, kad pitaš, leto izgleda se malo bucno, kada evo ove slave krenule i tako, opet kaže, nije to smisao, priča ono što je u životu, jel tako? Evo danas pričamo, pošto se govori sve više o tome, o okupljanju. Dakle, reč je o ovoj pandemiji koja nas je zahvatila, pa se pominja da će verovatno, to je savjetuje se da se smanji broj gostiju, da se svede na ono što je nekad bio i običaj da dođe familija. Jelena je jedan od mojih gostiju, pa će upostao ovaj, čekamo još jednog jako značajnog gosta koji samo što nije došao, koji je inače napravio najljepšu pesmu o nekom našem svetu, pesmu Vidovdana, se slažeš? Tako je. Daš li tu pesmu? Kako da ne? Na svakom nastupu. Ozbiljno? Nekad i traže, a nekad kad vidim da ne traže, ja opet. I onda je ko da su je tražili? Molim. Dobre, a imali, angažuju li pevače da dolaze na slave? Da, da, ali ja radim recimo kad su svadbe, budem gost ili proslave firmi ili tako, klubovi manje više, to sam već prerasla što bi se reklo, ili kad je nešto za crkvu kad se radi ili tako dalje, ali za slave konkretno ja idem više kao gost, znači ne angažujem, ili angažujem neke muzičare koji su ono... Či su da sedno među gostiju? Jes, samo neko, ona uvce što bi se rekao. Da, dobro, pa to je lepo. Zavisi ko šta pravi, mislim, ali ja nisam radila nešto slave. A da li rade tvoje kolege slave? Rade, rade, ne sad možda velika imena, ali znam za ove moje muzičare koji mene prate da rade. Zovu ih. Pogotovo sada, pošto sad manji broj ljudi, do 30 ljudi, onda oni rade. A mi ne radimo. Dobro, jer se to žališ ili se hvališ? Pa ne znam šta da kažem. Dobro, dobro. Dva nastupa za 6 mjeseci, mislim da je malo. Dva ću sa dva čoveka, jedan je teolog i drugi može se reći teolog, pošto je završen. Ja sam se, Bogu se. To je teolog, to je... Ja se to tako kaže? Kaže, šta si po obrazovanju ili je to zanima? To je obrazovanje. Obrazovanje teologa. Struh je tako obrazovanje, teolog fakultet. Ti si završio gde, Miloš? Ja u Solunu. U Solunu, tako? Teološki fakultet, magistrirao, takođe, dakle, studirao sam na Aristotelovom univerzitetu u Solunu. Bogosloviju sam završio pored Soluna, po blagoslovu manastira Hilandar. Bio sam hilandarski stipendista. E sad mi reći, sad bi te pitao neko kako Aristotel, je li dobro? Sad kad je Aristotel, sad bi rekli, je li Aristotel, je li dolazio neka posjećivo đaki? Ne, koliko je njegov duh stvarno živi tamo? Živi, živi, zaista. Njegov duh, pogotovo u Grčkoj, ja moram da kažem da sam, ako sam išta naučio u Grčkoj gospodine Buliću, a to je da poštujem i da budem ponosan na svoju naciju. Kada bismo mi Srbi 5% samo poštovali naš identitet, našu istoriju, našu pesmu, naše biće, dakle, kao Grci, zaista bismo bili mnogo, u to sam uveren, napredniji i bolji u svakom pogledu. Da vi vidite, vi ne možete da pronađete ni jednog Grka koji ne zna mnogo stvari, ne samo o Aristotelu, nego o svakom njihovom bitnijem, dakle, do detalja. I filozofu iz starog veka. Ako spremim samo da se priključim, pošto sam imam priliku da delim tu njihovu radost duha i hrišćansku, ali i utemeljeno na svema onome što su uneli. U jednoj prilici na Kritu, u autobusu, sa autobusom punom bakica, koje su sve onako oniže, 1,50 m, one su se razgrajale i samo su pričale o Aleksandru Makedonskom, Aleksandar Makedonski. Ja gledam njih i kažem, kakve veze vi imate s Aleksandrom Makedonskim? A u stvari to je ključ ono što je rekao. Taj duh je živ i danas. Oni dele taj duh. I duh u stvari je nešto mnogo više od krvi. Nego je to zavet i zapis koji ste načinili u sebi sa svojim precima i sa svojim Bogom. Kao genetski kod. I nosite ga danas. A to je kod duha. I onda ima to veze sa slavom. Ja sam uleto reči, izvinjam se. Zato što mi na slavi upravo to slavimo. Slavimo duh u kome su se naši preci zavetovali i upisali na kartu postojanja kao hrišćanski narod, koji su preneli, sačuvali i doneli nam do danas, a na nama je kako ćemo ga predati. Da ćemo ga predati kroz pevanje i veselje i iće i piće i razmijeniku, nego da ga predamo kroz okupljanje i svedočanstvo tog duha koji smo mi primili od onih koji su nam ga dali. Vi samo ću da se nadovežem, dakle, bez želje da se, dakle, oni su duboko nacionalno i duhovno svesna nacija. Vi imate, na primer, situaciju u Grčkoj da se političari razlikuju po pitanju ekonomije, po pitanju puta kako nešto trebamo urediti. Ali kada je nacionalni praznik,
Tu je zajedno premijer i vođa opozicije su zajedno jedan do drugoga. Dakle, kada su neka nacionalna pitanja u pitanju, nacionalne stvari, pardon, dakle, tu su svi kao jedno. Vi ste imali, mislim, pričamo ovde otvoreno na narodnoj televiziji kod vas kao Svetosavcem, dokazanim iz Srpske Crne Gore. Dakle, vi znate da prosto u Srbiji do pre par godina, do pre 7-8 godina, vi ste imali slučaj da izađe jedna žena koja vodi nevladinu organizaciju, neku, i šamara usred Beograda mučenika srpskog proteranog sa Kosova i Metohije, kome je kidnapovan sin. Za to u Grčkoj bi dobila 15 godina zatvora. U zemlji Evropske unije, pa pročitajte zakone i vidjet ćete. Ja sam, kažem, ako sam izašta zahvalan mom prijatelju i predsjedniku Republike Srbije, Aleksandru Vučiću, bez politike, kažem, ja sam teolog, nemam veze sa politikom. Ako sam mu izašta zahvalan i ako izašta trebamo svi reći hvala, jeste što je uspeo da vrati sa svojim timom u Srbiju taj srpski duh, poštujući sve druge. Dakle, da u Srbiji konačno možeš da kažeš ja sam Svetosavac, Srbin, pravoslavac i ponosan sam time. Što više nemate na nacionalnoj frekvenciji gospodine Buliću, Natašu Kandić, Sonju Liht i ekipe koji treba da idu u zatvor, apsolutno, u svakoj demokratskoj zemlji. A da li mogu nešto te pitan kao novinar? To je činjenica. A da te pitan kao novinar nešto. A zašto ne... Hvala mu na tome. Zašto one ne bi isto bile na televiziji pa da razgovara s pametnim novinarem da mu odgovori na... Treba da bude. Ma, ja ne kažem da ona ne treba, molim vas, ja ne kažem da ona ne treba da vodi sa nama ovde dijalog, vrlo rado. Samo što kada ih pozovete da sa nama vode dijalog, one ne žele da dođu. Ja govorim o tome da smo mi imali od 2000. do 2012. godine njih na konferencijama za štampu bez nas pored njih. Mi, svako ko je Svetosavac, svako ko je Srbin, vi niste mogli da dođete na nacionalnu frekvenciju da govorite o košarama. Ajde, kažite mi, kada se od 2000. do 2012. govorilo da su Srbi, ona deca, junaci sa Košara, da su nam ostavili primer kako se brani otadžbina. Znači, to je bilo, sramota je bilo govoriti o tome. Pa mogu ti reći, to je do pre 4-5 godina isto bilo, polako. Ne, ali ja vam kažem, znači, zahvaljujući nekim ljudima koji su sada došli, koji su spoznali malo taj, da je Sveti Sava naš identitet, da je to naša lična karta, isto kao što je Kosovo i Metohija naša lična karta. Dakle, mi Srbi smo, pored toga što smo Srbi i svetosavski narod, mi treba da kažemo, ponosni smo ljudi, volimo sve, i našu braću Mađare, i Rome, i Gorance, i... i Turke, sve one koji žive. Čekaj, a Hrvate, Slovence? Apsolutno. Dobro, to si nabrojao se neke malo dalje. Mi nikoga, mi ne treba da, hrišćani ne mrze, pravi se to savci nikada ne mrze. Mi se samo, mi osuđujemo i komentarišemo zločine koji su delovi hrvatskog naroda uradili, učinili prema nama. To ne znači da je čitav hrvatski narod zločin, daleko bilo. Mili, samo sam nešto... Vrlo dobrih ljudi Hrvata, čak i mojih prijatelja. Sad, samo da pitam nešto, Jelano. Jel tebe, koliko razmišlju, recimo, u tvojoj branši, o čemu pričam i danas? Otvorno, da li razgovarate nekada ovako? Ja sad, evo, kad gledam i te sportske manifestacije, više niko ne zviždi na himnu. I to je isto, to je veliki napred. I to je isto zahvaljujući svemu tome što je malo pre i rekli. Znači, to je jedan veliki napredak. Dobro. I više smo, i mi pevači cenjeni kad odemo negde, kažemo sad smo, nema ono ranije što je na granici bilo kad vidite da ste došli negde i tako dalje. Drugačije nas ipak gledaju. Malo je sve to bolje. Nije to još kako treba, ali je mnogo bolje nego što je bilo. Koliko o ovim pitanjima razgovarate, sve to stavlje sa... Pa, o tim pitanjima mi međusobno razgovaramo, ali mi pevamo za sve ljude koji su dobri prema nama. Mi ne gledamo ni koje su vereni, koje su... Ne treba prema nama, ne bude dobar čovjek. Tako je. I ne pevamo te nacionalističke pesme, one druge, naše srpske da, ove domaće pesme, ove dvojke. Pa to pevaju ovi moji iz benda. Kako kad to je prelepa pesma? To nema ništa ružno, to je pesma ne postoji. Pa to je i muška pesma, ja to ne mislim. Ne, ne, ali ovde da kažemo jednu stvar. Biti nacionalista, to ne znači ni na koji način. Pravi nacionalista prvo i osnovno mora da zna i da nauči da voli sve druge ljude oko sebe i pravi hrišćanin pravi.
Daleko bilo, sad smo mi, to Gospod zna, ali onaj ko se trudi da bude na tom nekom hrišćanskom putu, koliko toliko, svi smo mi grešni, naravno. Dakle, on prvo mora da nauči da voli sve druge oko sebe. Ali nije nikakav greh, o tome vam pričam. Da ja kažem, rođen sam na Kosovu i Metohiji, volim svoje Kosovo i Metohiju, volim svoje ognjište, volim svoju Vitinu. Razumete? A šta sam doživao, gospodine Buliću? Evo, ja vam pričam moju životnu priču kao hrišćanin. Dakle, dolazimo u Paraćin, moja porodica, moji roditelji, gde predsjednik opštine, neću da ne zaslužuje da mu pomenem ime, bivši sada, hvala Bogu, od skora predsjednik opštine Paraćin, nas na najvećoj mogućoj meri maltretira 20 godina, naziva nas izbeglicama. Kako ja mogu da budem izbeglica iz Vitine, to je deo Srbije? Prvo nisu to znali. Ama najgore što vas neki zovu šiptarima. Naravno šiptarima, pa on nas je nazivao šiptarima. Tebi je bilo teško da izgovoriš. On nas je, pa meni je teško da izgovorim da me jedan Srbin, koji je pripadao izdajničkom režimu bivšem, mene nazivao šiptarom. Da nikada nismo imali nikakva prava tamo u tom gradu Paraćin. A te vređa kada kaže ti si interno raseljeno lice, ili to isto vređa? Ne, ja kažem, ja sam došao ovde ne svojom voljom, nisam ja raseljen, ja sam tu nastanjen, ali oni nemaju tu svest, mi o tome pričamo. Ne boli me, gospodine Buliću, to što oni kažu, koliko me boli kao Srbina činjenica da nemaju svest o tome šta govore, da nisu svesni toga, sada se vreme promenilo. Sada imamo na ponos i diku hram Svetog Save obnovljen. Miloše, malo smo pobegli od teme. Sada te pitan, da li bi otišao na slavu da te pozove predsjednik opštine Paraćin? Znate, ako bi se on, ja kao hrišćanin, apsolutno, ako bi on rekao oprostite, pogrešio sam, ja bih voleo zarad njegove duše, zarad njegove dece, zarad njegovog spasenja, jer njega Gospod voli isto koliko i mene, dakle, i on ima pravo na pokajanje, ja bih voleo njega radi da se on pokaje. Dakle, prvenstveno zbog njegovog spasenja, a meni ako osjeća potrebu da kaže izvini, bilo bi lepo, ne meni kao meni, nego svim onim, zamislite, pa znate koliko ima majki koje su izgubile sinove, pa zar nije i on da je normalan, u normalnoj svesti mislim, zar nije i on sin te iste majke koja je izgubila sina ne zbog sebe, nego zbog svih nas? Zumeš, to je suština. Ovo, koliko znaju, recimo, evo sad, izvinjam se, gospodin Gligorije, vratit ćemo se ovaj, nego samo... Ne, ali potpuno... Miloše, potpuno te razumem. Apsolutno. Koliko svemu ovome razgovaraju, recimo, na estradi? Pa, više razgovaramo... I koliko njih rane, kako sve mene rane moga roda vole, znaš, moja duša, kad znaš lepe stihove, lapije i... Razgovaramo više kad smo nekim privatnim, javno ne govorimo svi, jer privatno, kad su te pauze između supe i... A da li razumeju oni sve ovu muku, recimo? Pa, jako razumeju. I mi imamo našu muku, gde isto gledamo da sebe proguramo, pogotovo u ovo vreme, kad je, da damo neke predloge kako mi da preživimo kad su ovakve stvari, isto tako razumemo i druge ljude. I recimo kad odemo u Australiju, to se najviše vidi, tamo sve naši ljudi koji... I koji su isto silom raseljeni i otišli. I tu je program drugačiji. Mislim, prave srpske pesme, prave domaće pesme, što bi se reklo. I tu diskutujemo sa njima. Kad odete da živite u Austriju, naravno daleko bilo da svakoga zadesi ta nevolja i muka da napusti svoje ognjište. Ali kad odete u Austriju, razumete, ili Grčku, on ima pravo da vas nazove izbeglicom, jer to nije vaša odazbina. Ali je neobjašljivo da neko ko vodi jednu opštinu, kao što je to primer Paraćina, naziva izbeglice. Ljude, izbeglicama ljude koji su došli sa delova teritorija njegove zemlje, njegove države. U Grčkoj, gospodine Buliću, nikada mene nisu nazivali izbeglicom, naprotiv, bratom. Imao sam sva prava koja imaju i svi drugi Grci. Zato ću se truditi, koliko god grešnom mi Gospod dopusti, da prosto pokažemo da su i Srbi ljudi koji vole sve.
I pevaćemo ne srpske samo pesme, nego i dobru albansku narodnu pesmu koja ne poziva na terorizam. A zašto bi to trebalo, Miloše, dokazivati? Zašto bi to trebalo dokazivati? Mi svojim životom pokazujemo, neću dokazivati, znači raditi preko onoga što su inače. Ne dokazivati, pokazati jedno ljudsko, jedno dostojanstvo, hrišćansko, svetosavsko, pravoslavno. Ne dokazivati, daleko bilo. Kome se sviđa u Srbiji ima... Pa mi smo najdemokratski... Verujte, sama činjenica, gospodine Buliću, da u Srbiji možete, na primer, ja sam upoznao u Bujanovcu, moram to da kažem, gospođa Jelena je neko ko je učestvovao u desetinama humanitarnih akcija za Srpsku crkvu i hvala vam na tome. Znate, nekako ste mi vi i Jelena Bročić omiljeni od pevačica. Imaju tako ime, znaš. Nije to, zato što se oni drže. Nikada vi u njima niste mogli da vidite nešto što je nekulturno, nešto što je nadmeno, nešto što nije deo pravih vrednosti. I zamislite, dođemo u Bujanovac da delimo paketiće dečici i Romima i svima, dakle ne samo na Svetoga Savu, i gospodin Jonuz Musliju nam deli vizit, znači video nas je tu, hteo je da to blokira usred Srbije, pazite, i deli nam vizit karte. To je bilo za vreme bivšeg režima i nikad nije bio kažen zbog toga. Dakle, pazite, on deli vizit kartice nama, finansira ih država Srbija. Znate, a na vizit karticama zastava Republike Kosovo, zastava albanska. Nigde nema zastave Republike Srbije i piše samo na albanskom predsjednik Skupštine opštine Bujanovac, a nigde na srpskom, a to je obaveza dvojezično. Dakle, mora da ima sa druge strane po ustavu, po zakonima. Miloš, imamo na vezi nekoga. Dobar dan, izvinite što ste čekali malo, izvolite. Dobar dan, ne smeta, neka čekam, ima ni zašto da čekam. A da, izvolite, hvala. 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 Pozdravljam i tekako teologa našeg dragog, koji i tekako lepo objašnjava, a dugo smo bili, oče naš, dugo smo bili 50 godina u zanovetanju da pravoslavlje, šta je znam, nešto zavrće ljude, da im ne pokazuje pravi put. Znamo kako smo vremeno živjeli, pa malo se i nešto i zaboravilo, a kod nas stari, koji smo učeni od baba iz 1800 i neke, jel da, života, i te kako je zacrtano i ostalo. A danas i nekada slavimo pravoslavni da bi se na tom danu ljudi pomirili, koji su preko godine i u slučajem okolnosti, pa nekad se pogrešili pa se zabavili, ali na pravoslavni dan slave dolaze da se ljudi pomire, pa lepo i bude i ručka i večere i sve. Danas je korona, taj virus koji nam eto malo prijeti, da ne možemo to da proslavimo onako kako smo navikli i kako znamo... A kako ćete vi proslaviti? Ali gledat ćemo naravno da se dogovorimo u etapama. Jedni prepodne, drugi popodne, ali ipak ćemo se sresti i proveseliti. Dobro, koja je vaša slava, gospođo? Ja slavim Svetog Jovana. Dobro. Sveti Vrati, a preslava Kuzmana i Damljana. Sve slavite to ili? Pa da vam kažem iskreno, moj otac je to jako volao da obeleži baba i ona. Tako i treba. A preslava su bivale kod nekog hrasta, pa onda razvučemo stolove, pa tu se donese svega, pa tu bude tako lepo, pa muzike, pa Bože moj, da će Bog i hvala Bogu da se vraćamo našim starim duhovnim vrednostima, jer ta duhovna vrednost nam je i državnost donela, pa imamo i državu kako treba i kako valja, a Bog nam je poslao našega predsjednika i obdario ga da nas vodi pravim putem i normalnim putem. Ovo ste lepo pomenuli, onaj hrast, gospođa, lepo ste pomenuli hrast, ljudi. To je zapis, to je bio nekad...
To je hram, je li tako? Inače, litije beogradske kreću, između ostalih, jedno litije kreće iz kafane zapisu, u njenom dvorištu je veliki hrast, pre rata je odatle su kretale. Hvala veliko što ste zvali. Evo došao je još jedan gost, gospodin Milutin Popović Zahar. Zahare, ti si, malo pa smo te pomenuli nekoliko puta, pošto govorimo i o slavama, svecima, jedna od velikih isto slava srpskih je Vidovdan, je li tako? Ti si napravio, verovatno, najlepšu pesmu posvećenu jednom našem svesu. Kako je nastavila ta pesma? Evo da malo uđemo i ono što stoji Jelena, vaš posao. Povezana je malo i sa čovjekom koga svi poštemo i znamo. Sa Pjer Pavle. Da. Pokojni nije bio tada Pjer, ali je aktivno učestvovao se napravi za 600 godina Kosovske bitke, 10 novih pesama, ali u starom stilu. Pošto su one već više puta okretene, nešto ono. Zahre, samo jedna molba, morat ću malo porozgovarati. Mali je samo problem tehnički, sve ćemo nastaviti. Gospodin Grigor je ništa... Teo se pitan, kako su vaše porodici slavilo nekad? Je li to isto kao danas i jeste li imali one probleme o koje smo bili načeli ovde? To ćemo reći, može. Ja sam Beograda. Oni su Beograda, tako da i uglavnom su posljednjih 150 godina varošani i građani. Znači, to je jedna sredina koja je, ne znam, delom iz Kragujevca, ali iz varoši, znači, srpskih. I onda tu je građanski način slavljenja slave koji sam ja od detinjstva, znači, u kući imao priliku da vidim, gde je bilo vrlo skromno posluženje koje je počinjalo, znači, od slavskog kolača, sveće, žita, ručka za najužu familiju i ljudi koji posle podne dolaze na kolači, na kafu i tu se sedi, priča se. Kod meni na slavi uvek bila ta akcenat na razgovoru, a ne toliko na pevanju. Na pevanju i isto tako za tom trpezom, znači prvom koje je bilo, znači govorio se Oče naš, da bismo bili... I sad, moji nisu bili ljudi koji su... bili nešto pretrano pobožni, ali su bili prisutno u svakodnevnici života, je to bilo prisutno kroz sistem vrednosti. I možda su veći vrednici nego oni koji to iskazuju. Nisam nikada to merio. Ja zbog nečeg drugog želim da to kažem. Ali sam ja kasnije u životu, kada sam i postao sveštenik i pre toga sam studirao teologiju, ja od 20. godine idem u crkvu redovno i živim crkveno, znači po nekom sobstvenom ubeđenju, znači nije mi preneto kroz porodicu. To je moja lična vera bila. Zašto to kažem? Naučivši sve, shvatio sam da to kako su primili, a to je uglavnom kako je moj otac primio u svojoj porodici, znači taj deo je unesen, to je ono što je slavska trpeza. To je, sad ću reći jedan pojem koji je ovako uobičajeno ljudima koji ne idu u crkvu strane, eschatološka trpeza. To znači da je to budućnost koju već ovde sada mi potvrđujemo i povezano je sa odlaskom u crkvu, koja jeste svedočanstvo toga da je Bog sa nama u sve dane života našega. Znači, to nije prosto zemaljski obrok u kome smo se mi živi okupili, nego to je nebesko-zemaljski obrok u kome učestvuju naši preci i svi ljudi koji dolaze na našu slavu su potvrde i onih koji nema, zato što svako od nas ostavlja deo sebe na nekom drugom i niko nema komplet drugoga. Koji će nastaviti sledećem koji dođe. Tako je, i tako se prenosi i tako se oživljava. I na taj način sam, znači, spoznajući ja kroz svešteno služenje te istine i tajne i isto tako i nauku teološku, sam shvatio koliko su oni i bez tog teološkog znanja na ispravan način to radili. Zato što su slavu uvek činili da bude i zemaljska i nebeska. I koliko god puta u životu sam imao prilike da mi sveštenik dođe kuće da seče kolač, ja i otac smo uvek nosili kolač u hram Svetog Save, mi smo kod Kalinića pijace, u toku mog odrastanja živeli i baš smo želeli to. Znači, to je bio događaj u kome to postoji. To nije usput, to nije radnja koja se sprema da bi se tek nešto završilo, nego to je centralni događaj gde mi odlazimo u crkvu na svečanje kolača, ja ostajem posle na liturgiji, svako ima svoje zaduženje i to je bilo nešto što je bilo svedočanstvo duha zajednice koji kuća jedna čini. To nisu tehničke... Ima li tog duha i danas, Grigorije? Pa kažem vam, ja ne mogu da budem sudija i da merim. Ali ste u mnogim kućama za vreme slave. Ja mogu da propovedam ovo. Ja mogu da propovedam da ljudi budu u miru sa sobom, da se ne svađaju s ukućenima, se ne bave time koliko će biti hrane. Ja nikad nisam ni nenoj slavi vidio da je bilo gde da je neko osto gladan. Čak se ispakuje. I dalje ima. A to je taj trenutak gde se opet Bog javi, da vam je uvek dovoljno. Koliko god vi malo spremili, uvek bude dosta.
To je nešto što je opet fascinantno, ljudima to promiče zato što im je najglavnije šta su oni, da li će se videti ovo, da li će se videti ono. Bez tenzije, u radosti, slozi, ako postoje teme na kojima se svađaju, pa bolje da preskoče tu temu i da je završena na drugi način. Nek priča da je sarma bila dobra, bolje nego... Pa nije to da se kupe meso ovamo i da nama u koje je mesio kolač, recimo, meni je smešno kako su ova dinamična vremena došla. Uglavnom, po kućama kolače prave muževi, zato što su smireni od žena, evo, znači, zaista. I onda se hvale svojim kreacijima. Mislim, to je sve život. A reci mi, je li ovaj kupovni kolač, to nema veze da li je kupljen ili pravljen u kući? Pa ja vam kažem, ako će se neko posveđati oko toga ko je pravio kolač i da li je zagoreo i da li su umorni ili nisu, pa bolje da kupe nego da se pokolje između sebe. Znači, jednostavno, hrišćanstvo je jedna dinamika unutrašnje ravnoteže sa samim sobom i ljudima oko sebe. I to je nešto što u svemu tome treba se cijeli. Ne može samo tako piši, tako treba. Evo sad, Zahar, izvinjala se malo, razumeo si, da. Da čujemo tu priču ponovo, da kako je nastala pesma Vidovdan? Pa rekoh da je za 600 godina Kosovske bitke, kad je već bila, naloženo i zamoljeno od strane centra pravoslavne crkve da se napravi 10 novih pesama da se osveži repertuar standardnih pesama. I tamo su mene odredili da jedan kompozitor piše svih 10 pesama za 10 najpopularnijih, najboljih pevača RTS-a. Tako da sam ja napisao sve pesme osim Vidovdana. Kako to sudbina dođe? Desetu nisam mogao apsolutno da napišem i noću sam bio mi je na umoru, nažalost, stric koji me je zamolio da sa Ivanovi korita donesem neku vodu. Zaista? Da, i ja sam tada napravio Ivanova korita. I misleći je na to i na patrijarha Pavla, kao da je sišao da mi šapnuo. I ja napišem u cugu, sećam se da sam napisao na podu, pored komode, iscrpljen sav u beznađu, da ja uopšte nisam u stanju da napravim desetu pesmu. I napravio sam u 5 do 12, što se kaže, kod nas. I to je bila Vidovdan, ali druga, kako jedna nevolja uvek prati drugu, niko od pevača ovih, svi su uzeli sve ostale pesme. Niko neće vidjeti. Niko nije hteo Vidovdan pod određenim izgovorom da je to 10. pesma sam ja to samo radi... A nije bilo da je nekome smetalo što je na taj način? Ne, nikom ništa nije smetalo, niko ništa nije znao uopšte. I onda normalno da sam ponudio onome koje mora da peva. A to je moja supruga. Tadašnja supruga, da. I onda već sa tim Vidovdanom... Prvo da pitaj, si je zamišljao kao mušku pesmu ili kao žensku? Ja sam je zamišljao kao horsku pesmu, pre svega. E, takva je bila na engleskom. Je li tako? E, za vreme bombardova, nažalost, imali smo priliku, a na našu sreću, da otpevamo Vidovdan na engleskom. Zvao nas je Zahar i to opet, nažalost, samo nekoliko dana u RTS-u, pre nego što je srušen RTS, onaj deo. Mi smo bili u tom studiju dole i Zahar je pozvao da dođemo da otpe ekstra Nena, ja, bilo nas desetoro, na Vidovdan otpevamo na engleskom. Nama je to bilo čudno, ali mi smo došli zbog Zahara. I otpevali. Ja sam došao samo zbog tebe, zbog ostalih. Čekaj, imamo nekoga na vezi pa će da nastaviš. Izvolite, dobar dan. Halo. Halo. Izvolite. Jako mi je drago lektorija. Da, recite, pričajte slobodno. U vezi slave. Mogu da vam kažem, ja sam žena 72 godine. Beogradsko dete. Odgajili su me deka i baka u našem pravoslavlju. I od svoje 11. godine uvek sam nosila slavski kolač i žito. Slavili smo Svetog Dimitrija, Mitrovdan. I tog dana sam se radovala kao dete, nisam išla u školu. Da. I danas slavim slavu svoga deke. A recite mi, ste se tada radovali zbog sveca ili zbog škole? Ne, radovala sam se zbog sveca, radovala sam se zbog gostiju. Da. Jer ja sa svojih 11 godina, deka mi je rekao da sam velika devojčica i da treba da nosim kolač i žito u crkvu. A recite mi, sad kad se čujete s prijateljima, šta kažu, hoće li
praviti, organizovati, dakle... Da, recite. Naša porodica će i dalje slaviti kao i što je slavila do sada. Da, znači, ne, verovatno će biti manji broj ljudi na okupljanju, što treba poštovati mere, odmah da kažemo. Treba slušati ove lekare i ovi su pokazani po ovome broju, naravno. Sad neko priča ovako ili onako, nebitno je... Nada ćemo se po disciplini narođenih. E, hvala vam veliko što ste zvali, gospođo. A sad bih volio... Ne. E, završi... Kažite. Evo, kad je reč... Evo, slušajte malo Zahara da nam ispriča ovaj... da nam ispriča ovaj... Tako da je, nije kome rečeno, već kome je suđeno, niko nije znao da će ta pesma da kroz... Postati malte ne himna. Ne samo himna, nego da će da se peva u jedno 16 zemalja, koliko sam ja pobrojao. Samo u Rusiji je peo i hor monahinja. Četiri ruske crkve, kadeti ruske vojske, regularna anime ruske vojske, Bolšoj teatr. Svi peviju, ja sam je izveo na koncertu povodom otvaranja olimpijskih igara i dobio da Akademije nauka povelju zahvalnosti koje je nekad Vuk dobio za rukopisama. Sam da recio, da kada muški hor peva, ko izlačio je prvi deo, vidio, da, ono govore, ko to, kako to muškarac peva? Pa, mi ne mogu, ona tvoja žena me odvukla i ja mislim da nikako drugačije ne može da ti peva. Ne, ne, to je bio... stari pojci sa Kosova. Aha. To sveštenici najbolje znaju. Pojci su tako pevali. Oni nisu imali te prelaze koji su uobičajeni u pravoslavnoj muzici. Ja sam kasnije skoro po molbi Amfilohija napravio tropar za Njegoša. Dobro. I to je rađeno prema starom kanonu Carigradske crkve. Da. Ove koja sada više i ne postoji. Da. A ova, ti trileri su sasvim drugačiji na Kosovu, ali su nekako nama bliži i drugačiji su. Vidov, da... Znači, malo od Vizantije ipak odmaknuto. Odmaknuto od Vizantije i to je bila autentični srpski prelazi, koji se upotrebljaju paralelno sa vizantijskim, koje je ova naša pevačica čuvana. Sa Kosova, da? Ne, sa Kosova. Ne, ne, ova koja najbolje peva i diriguje koru. Divna. Divna, da. Divna peva majstran. Divna je odlično. Mislim, to je stvarno uživanje. Gde god mogu da slušam koncert... To je žena sa najlepšim glasom koji sam ja u svom životu čuo, a to je i ruski popovi kašu. Emisija Posle ručka, poštovani gledaoci, pričamo o nekom vremenu koja nas sad čeka između ostalih stvari. Dakle, imamo sad i doba slava i tu su neke od najvećih pravoslavnih slava sad nailaze. E sad, kako se prilagoditi ovom vremenu nesretnom sa koronavirusom? Kako ispoštovati, dakle, ono što je ne samo običaj, više od toga, nešto što je ugrađeno već i u gene, a dakle, ispoštovati i ono da ne upropastimo i one najdraže. Dakle, ne zna se nikad ko ima taj virus. Zahar, samo mi ovo nisi završio. Kako je Patrijarh Pavle reagovao kada je čuo pesmo Vidovdan. I ti 10 mesta... Da, to je bilo izvedeno prvi put u Sava centru sa horom. Da. I ja nisam ni znao da ni on bio patrijarh tada. Ne, ne, pardon, on je bio Kosov... Sedeo ono je... Vladika Raško-Prizrenski. Raško-Prizrenski. Da, otprilike. Raško-Prizrenski i Kosovsko-Metohijski. I ja nisam ni tog simpatičnog Čičicu koji sedi u prvom redu, progutala ga fotelja skroz. Da. Međutim, kad je završio hor i solista, kad su završili pesmu, ona ustala i pevačici Gordana je valjda pevala. Tamo poljubio ruku. Javno. Da, kad je izlazio. To je velika... Dakle, to je čovjek koji je imao, kao da je imao neko predskazanje u sebi šta će biti aktuelno i šta je vredno, pohvale... Ali nije kudio nikova. Ali ono kad ste pričali šta je slava, dakle, ja sam bio na slavi Patrijaršije, to je Aranđelo dan, je li tako? Pošto je moj prijatelj, vlasnik ovog tabora, bio tada domaćin slave i tamo je pe Astal, pola je, znaš, domaćinovi gosti, i tu su bili, dakle, bio je prestolonaslednik i njegova deca, onda njegova supruga, bio je savezni tada ministar Šijaković, republički ministar, da ne nabrajam ko sve, starešina Patrijaši i Patrijarh Pavle. U jednom trenutku pojavio se neki fotograf i ja sam htio da se slikam tamo u komor. Moja žena je udara, svante je bilo ni ovo svadba. Ja sam stao, počelo je da se jede. Svi su bili naravno na tanjirima. Stao sam im iza leđa
i rekao sam fotoaparat. Ja imam kući sliku. Svi se digli sa osmehom, jedini patrijarh je pošao ono što bi bilo u tanjiru, nije ga uopšte interesovalo. I čim je završio hranu, on je krenuo, pa to je nevjerojatno, brzinom, ta prošao pored hora, pa se vratio i Denci rekao da nisu dobro akcentovali gospodi. Rekao im kako treba izgovarati, izgovarati i jednostavno nestao. On je došao, ispoštovao što je trebalo i završio sa slavom. Patrijarh je dika i ponos našeg naroda. Jednostavno se usadila, usadio se taj njegov lik, njegova dela u naše biće. Ono što, ono čemu treba da težimo jeste da što više se trudimo, ne možemo mi da dostignemo toliko daleko bilo, ali da se trudimo da eto, slušamo ono što nam je ostavio. A ostavio nam je da budemo ljudi. A reci mi u Grčkoj... Šta je to Bog, gospodine Buriću? Bog je ljubav. A šta su u Grčkoj, koliko znaju o Pavlu? Pa u Patrijarhu Pavlu vrlo mnogo znaju. Dakle, u Grčkoj su poštovani Patrijarh Pavle, sada u sadašnjem vremenu, naravno i za života dok je bio prvo jerarh naše crkve, ali moram da naglasim da u Grčkoj posebno poštuju i uvažavaju Svetog oca Justina Popovića Ćelisug. I moram da kažem da sam kao student, i tu smo nekako bili ponosni što smo Srbi, ne zato što neke druge knjige i zapisi nisu tačni, daleko bilo, ali sam bio ponosan kao Srbin, što se na Aristotelovom univerzitetu, na teološkom fakultetu, izučava njegova dogmatika. Dakle, njegove knjige smo mi, Srbi kao studenti, izučavali. A Nikolaj Vladimirović, koliko je njemu? I o njemu. U njemu smo pisali seminarske radove, izuzetno ga uvažavaju, ali nekako sa naučne strane više je prisutan otac Justin Popović. Ono što sam želeo da kažem... Apropo pesme Vidovdan, mislim da je zanimljivo. Znate, ne znam da li u tih 16 zemalja, gospodine Zahar, ubrajate i Grčku. Ako ne ubrajate, onda ubrojite kao 17. I Grčku. Jer znate šta se desilo? U Grčkoj postoji jedan manastir Sveta Lidije u Aspravalti. To je jedan manastir koji je veoma pomogao dosta srpskom narodu. Opet bi se zahvalio predsjedniku Vučiću što je prihvatio naš predlog i najveći sretenjski orden, dakle najveće odlikovanje državno njima uručio prošle godine. Tako, šta se desilo? To je 200, oko 200, sada ih ima 146 monahinja i one su jedinstvene po tome što ne nose mantije, nego su obučene u crno, svaka od njih je profesorka, doktor, znate, rade i imaju tu najveću misiju pravoslavnu zaista. Štampale su Raspeto Kosovo aplikaciju kao poklon srpskom narodu. I šta se desilo? Tamo je na hiljade srpske dece iz Krajine, sa Kosova, dolazilo tokom leta. A toliko se malo zna. Tako je, a toliko, eto vidite, toliko se malo zna. Znate, imaju dosta, svaka od njih ima na desetine kumića. Dakle, krstile su, tako je. Inače, da znate, sadašnji vladika Maksim je tada kao student dolazio, vladika Grigorije, vladika Atanasije i Jefti, svi su tamo boravili dok je rat u Krajini, dakle, tamo im je bilo i utočište. I ono što mi je drago i često se setim vas kada ih slušam, tamo je dolazio i Radovan Karadžić, imaju veliko poštovanje prema tim našim herojima Karadžiću i Mladiću. I naučile su pesmu, omiljenu pesmu Ratka Mladića, koja gora, brate Ivo, razgovora nema. I ne znaju ko je napisao tu pesmu, samo kažu Mladić, znate, po Ratku Mladiću poznata, ali ono što je važno, Vidovdan pevaju. One pevaju na grčkom ili na srpskom? Ma na srpskom, naučile, imate monahinje su naučile to da pevaju na srpskom, znaju značaj, preveli smo im šta je to, znate, ali obavezno, sinonim za pesmu, obavezno kažu Zahar. Ozbiljno? Da, ne znaju ime i prezime, ali kažu, ovo je napisao, kaže Zahar. U početku su mislili da je otpevao Zahar, pa je onda Gordana preuzela od vas, a onda smo objasnili da ste vi njen suprug. Tako da, eto, jedna zanimljiva priča, kažu Zahar. Kako Peruanka peva. Bez akcenta u Peru. Vidao sam to, ima na YouTube-u. Ima na YouTube-u, ali ruske monahinje najbolje pevaju. Ozbiljno? Neverovatno.
Htio sam, gospodin Gligor, i vas da pitam. Voždovac, tamo gde ste vi sada. Dobro. Nekad je bio, tamo je crkva u tom delu, to je bilo i radničko nasilje, zna se koje se tamo žele. U jednom trenutku je na divan način smirivala neke malo momke tvrđih ovako pesica, što bi se reklo u tom kraju. Kako je to danas tamo? Možete čujete u vestima gde su bile posljednje pucnjave. Ne. Dolaze li vam ovaj... Gore na... Pa, mislim... Kako razgovarate s njima? U crkvu Voždovačku? Da, da. Pa ja više razgovaram u CZ-u, pošto znate, ja sam tamo sveštenik, nego gore, kako se zove, na Voždovcu. Pa dobro, Voždovac je imao i onu specifičnu atmosferu iz tog vremena kada je nastala ova pesma, kada su bila one večeri, znači, posvećene upravo buđenju tog srpstva, Svetosavlja u dvorištu crkve krajem 80-ih i pred sam početak rata 90-ih godina. Jer simbolika Voždovca je upravo zato što je odatle krenulo oslobađanje Beograda i zato taj naziv Voždovo predgrađe, jer odatle su krenuli da oslobađuju. E sad ovako, ja da vam kažem iskreno, ja ih ni ne vidim kad dođu u crkvu, ali to je uvek ovečer. Sećate se ona cela generacija sa Giškom i ostalo, veliki broj njih koji otišao. To je sve još uvek živo. Zbog toga vas pitam. To je sve živo i po ulicama i po pričama ljudi koji su ih znali i po pričama onih koji su nastavili da pričaju o njima. Skoro je bio i Oven godišnji Giški, znači u crkvi, tako da to sve živi. I to na jedan način lokalni koji nadilazi ovu medijsku vest. Znači, svakodnevno prisustvo u njihovim životima, znači ljudi koji su odrastali. Da, i pominje se da će se tamo veliki broj tih mladića, ima spisak 140, ne mogu tačno broj da kažem, pripremio se da naprave i spomenik sa imenima onih koji su pali. I oni su među prvima krenuli tamo u krajinu da brane i u ovoj deo oko Gospića, tamo na kraju Giška i poginu, je li tako? Tako je. I te priče koje su otpratile sve to i koje ja ovako čujem, pa hoću da kažem, opet su nekako spontano su postale aktuelne. I vidite kako me i vi to pitate. Pa jeste. A to nije stiglo s polja, to je stiglo iz samog kraja. Znači, recimo, posljednje godine danas sve više obični ljudi koji su ih znali u razgovoru kreću da spominju kroz svakodnevne situacije. Ne znam, od dolaska u automobilima, o nekoj situaciji koja je bila sa momcima iz kraja, pa kako je to bilo tad. Znači, jedan put sve to nekako je postalo živo opet, kao da nije prošlo 30 godina. A prošlo. A prošlo 30 godina. Lepo je što govorimo o temama koje nisu uobičajene na našim programima. Kao na slavu. Ali imamo... Ovo je jedno saborovanje. Ovo je naše jedno saborovanje o nekim pravim vrednostima u susret našim slavama. Jedna anegdota koju svi ne znate, ja se upravo bavim time, nešto pišem. Neki članak za novine o Tesli i susretu sa Nikolajom Velimirovićem, koji je bio jedan filozof sveštenstva, prvorazredni intelektualac, koji priča u svojim memoarima kako je voleo da sluša šamane i budističke sveštenike. A naravno ove koji su iz Indije, ono pleme čuveno njihovo koje govori sanskrt, stari prastari jezik. Onda ga je Nikolao pitao, šta znači reč Srbin na sanskretu? Kaže, znači čovek junak. Nisam to znao. Onda ovo je otišao u Indiju. Da. U to selo gde su živeli ostaci. I onda je shvatio otkud srpski jezik tamo. Rekao, kaže, došao bi opet, ali ne valja vreme. Jedna baba stara koja je prala veš 100 godina imala, kaže, ne, ne valja vreme, ne valja. Na čistom srpskom kaže. Koja nikad nije bila u Evropi, ni čuo gde je Evropa, ni gde je Srbija. Pa ne, znači, pominje se često da su koreni možda naše... Zašto je sanskrit da ne mistifikujemo veličinu Srba? Nije to tako. Baš. To su bili dobrovoljci koji su služili i jedini koji su za velike pare hteli s Aleksandrom Makedonskim da osvojaju svet. I otišli su do Indije i videli da su lepe tamo žene i zbog žena ostali. Pa mislim, tako i ostaje. Mislim, to bi bilo dobro. Lepa je priča, mislim, ali ne znam... Priča je istinita. Ja, po svemu što ste sad ispričali, bilo mi jasno da je ključ žena. Da, još nešto. O Nikolaju i Velimiroviću, znate, Nikola Tesla je aktualan i sve aktualniji i dan danas, kojim se također ponosimo, ali jedan detalj susreta Nikolaja Velimirovića, koga je poštovao Tesla, bio je jako zanimljiv i za vernike i za ovi koji sumnjaju.
jedan od najsumnjičavijih prokazano, ali nedokazano bio je Tesla. Inače, sin paroha iz Smiljana i Gospića, Milutina Tesle. Majka mu je bila, majka mu bila iz dalmatinskih porodica. Čitava dinastija sveštenika je bila. Da. I Tesla je ušao u filozofsku raspravu i rekao, znaš šta, kaže, kako ti to, kaže, Nikola, dete svešteničko, ne izražava se o postojanju Boga. Pa kaže, ja Boga vidim kao jedno jezgro iz koga sve proizlazi. A to su što rekao, su što... Jedna se pretvara u materiju. Ma ti, nemoj ti meni te nauke, te tvoje. Kaži ti me nešto praktično zbog čega. Pa kaže, eto, nisam ga video. Nikad nisam video Boga. Kaže, jeli? Jel postoji struje? Kaže, naravno. Si je vidio? A nije, si je vidio nikad. A izmislio se. Tačno. Dobro prišao. Htio sam tebe, Zahira, pričao sam sa svima o tome. Sećanje iz tvojeg detinjstva na slave. Detinjstvo moje, sećanje na slavu je bilo tako da ja pamtim da je majka učiteljica, jer su mi oca Švabe toliko volile da su ga odmah odvelo u Osnabrik kao rezervnog oficira. Mislim, to je koncert za logor u kome su bili... Čak i Carevac je bio tamo. I onda majka je podučavala seosku decu iz okoline Loznice, gde se ona rodila. Inače, ona je sestrična Jovana Cvić. Da. I ovaj... Sećam se, cela njena nagrada bila je pečeno prase koje su seljaci u našem dvorištu u Loznici vrteli. I ja sa čašom vina sam nazdravljao. I onda sam... A koliko si imao godina tada? Dete? Moje dete od 5 godina. Sa čašom vina. Sećam se da sam popio vino i da sam jednostavno shvatio da Bog postoji tog trenutka. Uhvatio me alkohol i blaženstvo kako nisam osetio. I kad god se toga setim, ja to, kad uđem u crkvu, prvo što pogledam, to je ono vino koje donose vernici. Znači, vino i Bog imaju vrlo bliske veze. Tako da su to anegdote koje su... Sad to beležim. Ali posle slave, kad si odrastao, ili se to zaista bilo odabranjeno, da, ne, kad se otac vratio i dostavio? Kad se otac vratio, nikome nisi mogu u srpskim mestima koja su imala pedigre, a ovo zbog Vuka Karadžića Loznica ga imala, zabraniti da slave slavu. Drugo, pop Vlada Zečević je bio najbolji prijatelj mog oca koji je bio školski nadzornik. Prvo u Krupnju, onda su pop je prebačen u Partizane, a otac u Osnabrige, kao što ti rekao. A majka se vratila u Loznicu i slavila slavu bez ikakvog problema, na koji su treći dan kradom dolazili i predsjednici opština. I crveni. A reci mi, za vreme rata, to da što možete ne sveća, majka ti je pričala, jesu branili Nemci slave? Ne. Oni se čudili. Nemci su imali komandu tačno preko puta plota od ulice gde je moja majka imala kuće, Ivana Cvića kuća, gde je bila. I onda su gledali šta se to događa i nisu nas uopšte dirali. A njihov glavni komandant je rekao da je Loznica pošteđena, iako nije zaslužila, jer je pobila grdne Nemce, prva ustanička puška u Drugom svetskom ratu pukla je u Loznici. A je to svaki grad? Ne, Loznica je prvi oslobođeni grad, ali ne od partizana, nego četnika. A, dobro, to je. To je druga tema. Onda su, Loznica je stalno prelazila iz ruke u ruku i onda kad je došao onaj nemački komandant, kad su konačno cela armija došla, on je rekao, okupio Lozničan i kaže ovako, ja mogu sad sve da vas postreljam, kao ona u Krupnju. Ali neću, zato što je Loznica najkulturniji grad svih Slovena. Ja pogledam preko puta plota Ciganska mala, ne vidim neku kulturu veliku. A oni mislim na Getea koji je poštovao Vuka Karadžića. Da, vidiš kako se tradicija poštova. Jel ste posluživali njih kad su već tu na Taradi? Dolazio je komandant samo, majka mu je spremila za motuljak i nja se ostavili na miru, tako da sam ja proveo u velikom savezništvu sa Nemcima
Bio sam prvi domaći izdanik od 5 godina. Dobro, imao sam nekoga na vezi. Halo, dobar dan. Halo. Halo. Dobar dan, hvala što ste zvali. Izvolite. Dobar dan, gospodin Vanja. Da, izvolite. Moje poštovanje, evo, ja zovem iz Novog Sada. Da, izvolite. Ovo, teško vas je vrlo dobiti, ali ja sam rođen iz Bosanske Krajine. Dobro. E, pošto je tema kako bi se proslavila krsna slava, ja bih postavila pitanje i objasnila kako bi proslavili krsnu slavu gde nisu se smeli poštovati običaji, gde nije bilo crkve i gde nije bilo popa. Da, evo, objasnite. Ja sam iz takvog sela gde smo mi u širokom krugu obilazili ne crkvu, nego crkvinu. Da. A vi jako dobro znate šta je crkvina, gdje je postojala crkva. Da. Jer smo mi imali strah od crkve. A zašto? Ko vam je usadio taj strah? Ako nam je usadio, zato što, na primjer, vi uglavnom znate za selo Glinac. Da, znam. Ovaj, gde tamo je bilo nečuveni pokolj. A i u svim okolnim selima da. Su ljudi nastradali u crkvi. Da. Tamo... I taj strah smo mi imali... Da, to je... postojala je crkva koja nije bila u funkciji. Da. I ostala sam da kažem, krsne slave smo proslavili, da se nadovežim i na temu, da. Tako što je svaka kuća bila crkva. A, to je, da, pa to je... Pa to znali jeste... Znali su običaje, preneli su na mene i na moje braće, sestre i u drugim kućama, ali se nije palila sveća, nije se smelo da se zna da se slavi slava. Od koga, od koga je bio strah? Od komšija ili od vlasti? Pa naravno i od komšija koji će, koji će bio član komunista, koji će to... A da li, dobro kažete komšija komunista, da li od komšija ovaj, Hrvata druge vere ili ne? Jesu pa ne, kako da vam kažem, to su bila 4 srpska sela, opština Velika Kladuša, koja su se za samoj granici. Pa da? Tu nije bilo Hrvata, ali bili su komunisti koji neki su bili, neki nisu. Ali mi smo imali strah ovaj, da se to neće čuti i onda će moj otac morati odgovarati, bit će na neki način kažnjen ili šta ja znam. Znači, imali ste strah od svojih sunarodnika koji su bili u stranci. Tako je, koji su bili u članovi komunističke. To je Miloševa teza. Samo nešto da vas pitam. Rekli ste nešto, nešto ste strašno rekli malo pre. Strah je od crkve bio, pošto su u svakom pogromu događaju se strašne stvari u crkvi. Upravo u Glini su u ovom posljednjem ratu onolike porodice sa decom zapaljene u crkvi. Tako beše, gospodin? Halo, jeste otišli? Da. Rekla jednu rečenicu koja je strašna. Imali smo strah uvek da odemo u crkvu zbog toga što su u svim ratovima su događale strašne stvari upravo. Ali to nije bilo od komunista u crkvi, ta vrsta zločina. Ali je činjenica... Ali da se zahvalam veliko što ste zvali prvo. Ali je činjenica, nažalost, i prosto trebamo je gledati u oči da bi učili da tako više ne radimo nikada. Činjenica je da su neki Srbi pripadnici našeg naroda, dakle Srbi, nisu nama za to krivi ni Hrvati, niti bilo ko. Srbi su prihvatili jedan prosto takav način života i vladanja gde ti nisi mogao lako, mogao si, ali nisi mogao lako da budeš, šta je, da budeš funkcioner i ako si najkvalitetniji ili najobrazovaniji, samo ako nisi član partije, ako slaviš slavu. Nisu te ne znam šta možda u nekim krajevima i proganjali, ali evo moj deda i pradeda nisu mogli da napreduju zato, samo zato što nisu bili komunisti. Dajem jedan primer. Drugo, gospodin Zahar to sigurno zna i mnogo toga trebamo od ovakvih ljudi da učimo. Jelena i ja i svi mi ovde u studiju. Gospodin Zahar sigurno to zna, ponavljam, da je Dveri u crkvi manastira Gračanica, meni je to pokojna igumanija pričala, zapalio Srbin. Verujte, i ložio vatru, dakle oganj, palili su roštilj skidajući Dveri sa oltara manastira Gračanica i spalili su, taj čovjek je još uvek živ. Spalili su i Hilanda. Tako, ma spalili, razumete. I sada ne može neko da nam kaže da
to doba ne pamtimo. Trebamo ga pamtiti kao jednu lošu, kao nešto što je loše, što ne sme da se ponovi. A praštaš li ti to? Pa naravno da smo dužni da oprostimo, ali su i ti ljudi dužni da se... Ne možemo da zaboravimo. I da se molimo za te ljude da se pokaju, kažem, zbog njih. Maju zbog nas, bre, čoveče, ne treba ima. Pa dobro, i zbog njih i zbog nas, ali trebamo govoriti o tome. Drugo, kada govorimo o slavama, ja bih volio da, eto, pošto kažem, 10 pesama asocira na naše sveto Kosovo i Metohiju, da kažemo kako se to slave na prostoru Kosova i Metohije. Možda je zanimljivo. Danas i u današnje vreme i ranije. Dakle, razlika je velika u načinu. Znate, na Kosovo i Metohiji se i u Kuršumliji, na jugu Srbije, dakle u tom delu, slavi se doček slave. Znači, slava ne počinje danom slave, nego veče pre toga, nakon večernje službe. Kada se završi večernja služba, kolač se seče za vreme večernje službe, dakle posle službe. To je dan uoči. Tako je, dan uoči slave. I ako pogledate pravoslavno predanje, to je ispravno. Zato što crkva smatra da se večernjom službom, zalaskom sunca, da počinje novi dan. Tako da već je došao svetitelj. Čekaj, vizantijski način merenja vremena i na Hilandaru je ponoće kad sunce zađe. Tako je, tako, ali govorim vam za način slavljenja slave. Međutim, i sada neki misle da je to zbog toga. U stvari nije. Znate, to je kanonski, ali jedan običaj kod Srba sa Kosova i Metohije mi je posebno drag i taj običaj, ja ga zovem srpski brend, dakle, primili su i drugi narodi, i druge nacije taj običaj, a to je način na koji se nazdravlja. Dakle, ukrštaju se ruke, ovako se... Ne kaže da se slučajno ukrstiti. Tako, ukrstiti, dakle, i pije se iz čaša ih dok ukrštamo. Znate, tu poželimo sreću, mir, blagostanje. Ukrštena ruka, znači pravi se oblik krsta. Tako je, krst, u obliku krsta. A taj običaj je nastao, postoje zapisi o tome. Žao mi je što danas nisam to doneo, ali bit će prilike u sljedećim emisijama. Postoje zapisi kako je to nastalo. Dakle, nastalo je oko Pećke patrijaršije. Kada su Turci zabranjivali Srbima, dakle, da obeležavaju slobodno svoje krsne slave, svoje običaje, i onda su se, znači, da se krste, tako, i onda su se Srbi, vidite, dosetili. Dakle, oni ustanu, oni se ne krste ovako rukom, razumete, nego uzmu čašu vina, u to vreme se vino pilo, danas se to radi i rakijom i pivom, nebitno. Uzimali su po čašu vina, ukrštali ruke, time se osenili, dakle, krstnim znamenjem, znakom, i onda su jedni drugima želeli blagodat, blagoslov, simbol, dakle, te ljubavi. I kada su Turci to otkrili, kazali su, kazao je jedan turski paša, Srbinu možeš sve zabraniti, ali mu ne možeš zabraniti da se krsti. Imamo neko... Tako da, eto, to je jedan veliki naš običaj. Imamo uključenje. Priča koju ne znaju svi. Pa, nažalost. Uključenje, izvolite, dobar dan. Dobro večer. Dobro večer, da. S velikim poštovanjem. Hvala veliko. Pratim vaš program. Ovde je na televiziji... Kraj telefona, profesorka Katarina Đorđević-Grujičić, rođena u Nišu. Mi govorimo stalno o prošlosti, a ja govorim o narodu i veri. Rođena sam pre rata, u školi sam imala verovnu nauku, završila ursinsku školu i sada se bavim današnjim pitanjima crkve, vere i naroda. I zato sam napisala pesmu koja se zove Crkvena zvona. Možemo da čujemo? Na visokim dečanima zvona jecaju i plaču. Ko se to usudi da skrnavi baštinu našu? Na Kosovu polju cvetaju crveni božuri. Sve su to cvetovi od srpskih sinova i očeva prolivene krvi. Kosovka devojka po Kosovu polju luta. Hoće li tu naći ljubav svoju ili će lečiti rane palimo u boju? Manastiri, srpske svetinje tu niču, da kod drevni spomenici palim sinovima za čast i slobode zemlje svoje se uzdižu. Ali gle nesreće, u lokvi njihove krvi
Na Kosovu poju niču pečurke bele, da se tu ugneze i vesele. Crvene bulke su uvele, kalimerove kape ih zaposele. Sad svakom Srbinu i majici srce plače, zbog prolivene krvi očeva, sinova i braće. Hvala vam, gospođo, iz ovoliko. Ovo je iz dalekog sveta, da našu čast. Epska. Gospođo, lepa je pesma, ali bojim se da dugačka. Hvala na tunize i poraze. Kako će tu da živi mlado Srpče i moje još nerođeno dete? Kako? Zašto mu crni orlovi prete? Eh, Bože, zašto? Gospođo, prvo moram da vam kažem, pesma je lepa. Zahra, ti pišeš pesme, pa znaš kako je. Prvo pouka, jer nećemo govoriti o nečemu kao kritičar. A čime se ponukali bili da napišete ovu pesmu, gospođo? A, pa šteta, kada sam porazgovaram i to... A kada je pomenula da je časova veronauke? Da popišam malo Gligori, šta mogu deca da nauče danas i čemu ih uče nastavnici veronauke? Postoji program, prvo uče iz matematike, tako ih uče iz veronauke. Pa ovo, ja ne znam, recimo se u tom programu. Pa u programu je ono što je vezano prevashodno za crkvu i Boga i naravno da postoji tu tradicija i najviše na veroučiteljima koji unose sebe i svoj način verovanja i svoju ljubav prema toj deci da prenesu znanje. Ono što je bitno, bitno je da postoji crkveni angažman na način da se to pomno prati i da se ne prepušta slučajima, a opet je sve na pojedincu koji će izneti. Ali to je nešto što nema samo nacionalni program, nego ima i taj hrišćanski sadržaj naše vere. A recite mi, ti časovi su, ono, možete izabrati, hoćete te časove... Da, deca biraju da li će... Zašto bi trebalo roditeljima koji se možda razmišljaju da li ovo ili ono, zašto bi deca trebalo danas, iako dolazi iz ateističkih porodica, da idu na te časove? Kako bih rekao? Sad ste rekli, ako dolazi iz ateističkih. Da. Za mene, za svaku ko na ovom prostoru živi... Svetosavlje i vera, ako ništa drugo, je stvar kulture koju treba da prenese. I to saznanje i spoznaje o svojim precima koji su zarad te vere i zarad svega toga ginuli kada ateizma nije bilo na način na koji je sad i prisutan, i slobodan, i dopušten, i promovisan, jeste nešto što opet treba pružiti svom detetu da se upozna sa onim kako su preci njegovi živjeli, zbog kog sistema vrednosti su bili spremni da ih nema, a da ga se ne odrekne. A zašto, šta biste rekli onima koji, recimo, ne šalju decu tamo zbog nekog, kao nije fancy ili... Dobro, ima puno razloga zbog kojih roditelji ne šalju decu. Neki put su i praktični, ali kad kažem praktični, to znači samo koliko smo zavisni od toga da vrednujemo da li je praktično ili nije, a da nemamo tu širu sliku šta to znači. I šta se uči tamo? Htio sam tebi, Jelena, pitan, koliko tvoje deti ima godine? Pet. Koliko ona zna o svemu čemu mi pričamo danas? Ja vidim, on prođe pored crkve u autobusu, recimo, kad sedi ili kolima i krsti se. Ja kažem, a šta radiš to? Kaže on, ja se krsti, krsti se. A što je od toga vidio? Od deke, ili? Da. To je, pa... Tvoj otac, da. I njegov deda drugi, od mog supruga. Ja uvek, da kažem, teram da bolje da uđe u crkvu, pa da se lepo prekrsti kad uđe. Jer on zna da je to nešto... Dobro, teško je dete to objasniti, ali bitno je da osjeća da... Osjeća, to je, mislim, i na mene, verovatno. Dobro, sad mi način je Zahar, to, uz vino, gdje osjetio Boga. Da, uz vino, vino ne pije. Najbolji način za dete. Dete, sam sam osjećao. Pa da, pa eto to. Ono što me radi, oprosim što te prekidam, neko je pomenuo litije ovdje. Da. Ja vas molim da opovrnete ovo što ja mislim. Prvi put da je vera potiskivana, omalovažavana, zaobilažena od komunizma na ovamo, ne samo ovde, nego i ostalim evropskim zemljama, dokazala kroz ove crnogorske litije da je vera pobedila ne samo tiraniju, ne samo besmisao, kriminalni ego koje imaju rukovodioci pojedinih današnjih savremenih država, nego da je vera večna, a sve ostalo je prolazno. I da je to bilo jedino oružje i oružje kojim je moglo da se pobedi ta vrsta zla, jer ga ne umnožava. I ta pobeda je za mene treći srpski ili crnogorski ustanak. Ali je bila jedna fantastična, izvinjam se, karikatura u novostima posle toga.
znači iz oblaka ruka koja spušta ovaj glasački listić to je fantastično. Yes, yes. Gospodin Divac je napravio. Sad izvinjam se, malo smo prekinuli samo pa ćemo nastaviti. Deca primetila sam, generalno se više sada krste, odnosno obraćaju pažnju na to. I veronauka koja je po meni dobro što je uvedena i dobro je što može da bude nešto što dete svakako treba da nauči da zna. Da li pri crkvi, da li u školi, ali ja ću mog sina apsolutno da uputim na tako nešto. A sad još nešto, tvoj drugi deka njegov je bio vojno lice. Jeste. A kako sad to da ti si rekla uticaj deke drugog? On se i krstio skoro. Da, nije, koliko ja znam. A došto kažeš, nikad nije kasno, ja sam se u 50. hrstio. Nije, i ove, ja mislim da on svaki vikend ide u manastir Slanci, tamo je često, njegov deda, i stalno je tamo. Moj otac je uvijek bio konkretno, što se toga tiče, i krstio se i nikad nije vodio računa ni dalje ovo ni ono vreme, ali njegov otac od mog supruga je ipak bio vojno lice i to u to vreme, koliko ja znam. Je li ti ikad pričao o tome da nekad morali su da drugačije to da rade? Nije to? Ne, on nije. On je inače, vojska je inače jedna sredina koja je dosta zatvorenija, tako da kod njih se, oni su ono za poštovanje. Smatraju se da vojska i crkva je nešto što svi poštujemo, ali ti njihovi neki odnose su takvi da mi ništa ne smemo da pitamo. Ja i sam malo supruga uspela, supruga izašao je takođe iz vojske i sad je u drugoj priči. A radi isto što je radio i tamo, to je IT struka. Ali oni prosto kad izađu, ostane im to komandovanje stalno prisutno. Mora neko komandovati. Ali je interesantno, kaže, pošto je Sveta Nikola najčešća Sava u Srba. Kažu da je, ti to bilo sumnjivo, što toliko ljudi ide sa nekim, kaže, na rođendan. Nisam znao kada toliko ljudi imaju rođendan baš na taj dan. Neki četiri dana su bili na... Hteo sam da se nadovežem na uvaženog gospodina Zahara vezano za litije. Dakle, to je bio ustanak, ali bez oružja. Ustanak gde smo pokazali kako se ljubavlju, kako se istinom, kako se molitvom pobeđuje. Gandijanski pomalo. Ne, pazite, mnogi su mislili ovde smo bili i u jutarnjem programu na vašoj televiziji i onda neki, znate, sveznoci tako, koji su mnogo brižni za Srbiju, a rade sve protiv Srbije. Pazite, onda oni kažu, ma to je skup, to je politički način izražavanja volje. Nije. Litija nije ni skup, niti izražavanje političke volje. Litija je molitveni hod. Litija je hod, o tome se radi. Hod i molitva za istinu, molitva za jedinstvo, za ljubav prema bratu, za ljubav prema komši, za svetinje naše. Znači, mi smo pobedili, a nikoga, verujte, na tim litijama ni jedna čaša nije razbijena, čak ni plastična. Dakle, niko nije uvređen, nikome nije skandirano niti da je lopov, niti da je kriminalac, niti da ga ne volimo. Tako da je ta, u stvari, to je milost Svetoga Vasilija. Sveti Vasilije još jednom pokazao svoje dejstvo, svoje biće, svoje bitisanje među nama i to je... Tu je veličina naše pobede. Pobedili smo, a ni na koga prstom nismo makli što bi srpska... A bilo je oružje. Bilo je pokušaja. Bilo je pokušaja i to je jedna poruka da oni koji se drznu na svetinju loše prođu. Ja sam to govorio i u Ukrajini kad je bilo. Sećate se kada su hteli da otmu kanonsku jurisdikciju, dakle Porošenko, što je uradio i kako je prošao, izgubio izbore. Zbog udara na svetinju. Tako isto i u Crnoj Gori taj ustanak je bio veličanstven, sa puno ljubavi, a pobeda pravoslavna prava. Samo da dodam nešto. Da. Nije oružje uvek pobedilo. Tačno. Upravo, setimo se Drugog svetskog rata, Rusi su odlučujući udarac Hitlerovoj agresiji zadali onda kad je Stalin, bivši sveštenik, shvatio da je proganjanje popova i rušenje crkava pogrešna stvar. Da mora vratiti crkvu, jesno? I kad je vratio sveštenike pred odlučujuće bitke, tako da ljudi pričaju da su... Viš, nisam znao da taj podatak. Ja ću vam dati još... Kako nije 1943? Pazite, gospodin Fidel Castro, ovo je zanimljiva priča, nikada ekskluzivno je ovde kažem, sada govorim. Moj prijatelj sa studija je duhovnik pravoslavnih na Kubi.
Ima ih negde oko 200 i Fidel Castro je, dakle, dok je još bio među živima na ovom svetu, Fidel Castro je sagradio crkvu. Znate, komunista Levičar sagradio je crkvu za 200 ljudi pravoslavnih vernika i uručio ključeve arhimandritu Timoteju, mom kolegi. Da. Samo da zaključimo. Velika stvar. Dakle, nisu proganjali veru kao Milo Đukanović. Ko izvoje odlučuju pobedu? Samo onaj koji veruje. Onaj koji veruje... Gligore, tebe smo prekinuli, izvinjavam se. Ja sam htio samo ovaj primjer koji navodi da ga primjerimo na sve naše oblasti. Čime se pobeđuje? Pobeđuje se ljubavlju prema svima i molitvom Bogu, a ne tako što se na zlo odgovara zlogom. A to je, znači, ali da razlučimo na praktično delovanje čoveka. Znači, molitva, ljubav prema bližnjima, što ne bi u svakom polju tako bilo? Zašto bi postojalo polje? Ja sam rekao pomalo gandijevski... A ja sam rekao da je Gandhi pobedio zato što je primenio hrišćanski metod. On je Hristovu ljubav primenio na zlo. Onog momenta kad pred zlo staneš sa ljubavlju, zlo više ne raste. Može samo da splasne. Ajde sad kad smo već pričali o slavama. Recite mi ovaj slava preduzeća, slava škole, slava vrtića, slava stranke, slava firme. Je li to u redu? Je li to po... Pa ja da vam kažem, ja ću vam reći, ja idem, pođem kao sveštenik, znači pa posle ćemo svi onako da... Za mene je potpuno u redu da ti svako svoje delo, sem s ljudima, podeliš i sa Bogom i da zablagodoriš Bogu, pomoliš se Bogu i da si svestan toga da sve što činiš je ne samo u tvoje ime, nego i ime Božje, jer si Božja slika na svetu. Ako si hrišćanin, pričamo o tome. Znači to nije teorijska samoosnova, to je praktično delovanje svakog od nas u svakodnevnici. A to znači da sve što činiš, činiš sa svešću da niti je tvoje, niti je tvoja zasluga, niti je moralo se desi, niti si ga ti dobio zato što si se ti trudio, nego zato što je sve Boži dar. I onda u tom kontekstu sve ove slave imaju smisla. I imate puno prilike da dođete kod ljudi koji imaju preduzeće i zaista iskreno, ne formalno, blagodare Bogu što u toj firmi 20 ljudi živi od tog posla i trude se da budu sluge Božje. Imate vi po 500. Dobro, ja sam naveo primjer od 20. Ja primjer ću vam samo izneti. Znate zbog čega ovo govorim? Bio sam, možda ću se naljutiti sad, neki smo poluprijatelji, jel? Prvi put imao dobru firmu i napravio slavu svoju. Teo slavu firme. I sve je stvarno bilo lepo. I bio je popio kolač i sve se završilo kako ide. Vidite, u ponoć se utišala muzika. Sve se utišalo i kreće orijentalna muzika. Čuješ škripanje stolova. Oni su po dogovoru sklopili stolove. Kreće trbušna plesačica. Pa to je stari srpski običaj, da se našali. Vi spominjete Loznicu. Ja ću reći u Šapcu, u jednoj finoj. Prisustvovali si tome, je li tako? Ja pevam na opštinskim slavama, ali toga nema na opštinskim. Ali bude na nekim privatnim. U Šapcu, fina kuća, obrazovani ljudi. Sve vreme se pušta naša etno muzika, belo blatno, stare pesme. U jednom momentu, jedna veoma obrazovna osoba kaže, daj bre, dosta više s ovim, daj pusti nešto naše srpsko, recimo Harisa Džinovića. Eto, to je kako se zove. To je nešto na čemu mora se raditi. A u Šapcu nije znao da je jednu najlepšu pesmu, to je kad je deda lumpovao u svih 12 carskih soba, Zaharova pesma. U Šemačku staro doba. Pa znate šta, ja sam... O to ne zna. Pre svega, čovjek koji je zaljubljen bio sve ono što je meni bilo blisko. Ja se uplašio da si neku ženu, da ćeš sada nam pričati. Ne. Ja suviše volim sve oblike života i smatram je to dar od Boga. Moja je slava svetiga Hranđela Mihajlo. Ja se uvijek pomolim Bogu, pa Hranđelo Mihajlo. Izvini, sam mala degresija. Ja sam nedelje rekao da je moja slava Đurđevdan. Sretne me Jay na ulici i kaže, a ja sam bre mislio da si naša, ti si... Ti si našu. Da si beli, a ti si naška. Obratno. Dobro. Obratno, ja sam mislio... Ali pazite... Imamo samo na vezi, imamo neku, izvinjam se. Izvolite. Halo? Halo? Dobar dan. Dobar dan, izvolite. Hvala što ste zvali. Ja sam Branko, rođen sam u Ukrajini. Izvolite, Branko. A živim ovde u Beogradu 50 godina. Ja se sjećam mojih slava i svega i kako se slavilo dole. Samo da kažem da samo u klubu, ja sam mesto Ervenik, u klubu Ervenika oko 20 km ima 6 manastira. Krupa, Sveti Ilija, Cetina,
Krka Manastir, to je prva bogoslovija, znaju dotični u istoriji dole našoj, a mi smo krajišnici, u svakom selu ima crkva. Da. Postojeva. I slavili slave svi. Ima pojedini koji nisu. To su bili takozvani veliki komunisti, ali ipak krijući su slavili, jel? Da, to su njihovi očevi slavili. A ja znam da kod nas, mi smo kao deca u oči Svetog Nikola, a dole se većino slavio Sveti Nikola, Đorđe, Sveti Jovan, Sveti Stevan, da ne bi nabrajao, dole su te slave najviše bile. Ali slavilo se i mi smo kao deca u oči slave, kad se dolazili gosti. Da. Išli da čekamo na ulicu i gore na, oko kuća, oko sela, kad će gosti dolaziti. A bilo slavilo se tri dana. A kod nas je pop dolazio u kuću i se po kolaču, po tim selima, svugdje, po svim kućama. Toko Ivko? Koji su bili malo u partiji, oni bi izašli iz kuće, otišli u drugu kuću da... Da se ne vide. Da se ne vide, ali posle se vrate. Da. A recite mi, kako ćete vi sad, malo su vremena teža? Mi ovde, nas ima četiri brata, da? I mi, kad je otac izbjegao od ozdo, svi četvoro se... Bio ovde u Brano, Beograd, i da ne pričam, bio u ofici, pa odmah se posle, kad mu 46. godine, Ustaše su na Velebitu ubili brata, onda se on, treba da ide za Rusiju, ajde, pa se... Juro Pucar, pokojni stari, pošto on bio njegov sekretar, rekao, idi ti kući i tako. Spasio ga golog otoka. Tako da mi smo ovde na četiri brata i onda kad je otac izbjegao, predo slavu nam i kada, ko znao ćemo ikad slaviti dole, ali srećom vratio se dole i on je pokojna majka, pa sam ja išao dole i tako slavio. A recite mi sad, svako od vas slavi ili... A mi ovde na četiri brata, svaki za sebe, tako da se nas slavio. Pošto imamo veliku rodbinu, i onda smo tako išli jednim pored druge čestitamo, ali ja imam svoju, ja slavim slavu u kući, brat drugi i treći, posebno svi. Hvala veliko što ste zvali. Sada da pitam, što rekao je tri dana, je li to te Ivkove slave, je li to običaj? Dobro, nije. U većini gradova Srbije se dva... Kod nas na Kosovo i Metohiji tri, u Krajini isto. Jedan dan rodbina, ona južna rodbina sutradana. Znate, ljudi dolaze, to je radost, radost, pazite, to je odlika, opet kažem, nas kao svetosavaca. Mi smo jedini narod na svetu koji, tu računam naravno i Srbe iz stare Srbije, sadašnje Makedonije, koji također imaju taj običaj i naši Srbi u Crnoj Gori. Mi smo jedini narod koji imamo taj običaj. Svi ostali slave imendan, znate, kao zaštitnika svoga, tog svetitelja. Ali naša slava je nešto posebno. Sa radošću je spremamo naše doma. I to su neke čari naše tradicije. Znate, ja se uvek pamtim kada moja baka pa majka vole da umese taj kor, da se raduju slavi. Najlakše je otići i kupiti, znate, ali ako imamo naše pradedove, dedove koji su se borili za slobodu naše otadžbine, pa su slavu u rovu obeležavali. Važno je da su je u srcu nosili. Za ovaj kolač sam pitanje. Malo pre rekao da danas muškarci uglavnom prave kolače. Da li su naše dedovi... Kolač, slavski kolač. Po tradici prave žene naše domaćice. Ali pazi danas, da li su naše dedovi pravili ove muškarci kolače? Kolače, da li su, pa evo, vidite, ikona moje krsne slave Svetog Arhiđakona Stefana je stara oko 130 godina i kada su nas proterivali sa kućnog praga, poneli smo upravo nju, da nam ona bude i savjetnik, da nam ona bude putevoditelj, dakle, da se u nju uzdamo i da ako Bog da, jednoga dana je ponovo vratimo na svoje mesto. Zato je, nadovezao bi se, važna veronauka. Šta nas uči veronauka? Uči nas šta je put, šta je istina i šta je život. I ljubav. Tako je. To ne možemo. Jedno je vaspitanje. Vaspitanje je u svakom pogledu deo nečega što treba da imamo, apsolutno, a i što treba da dobijemo od roditelja.
ali je vrlo važno da znamo šta je veronauka i šta je Bog, šta je Hristos. Put, istina i život. Ako ono što nam je On ostavio se trudimo da tvorimo, onda smo na pravom putu, onda ćemo voleti i svog komšiju, i svog prijatelja, i svog brata. Pa evo da vam damo primjer ove korone. Upravo ta korona koju smo preležali, neki jesu, neki nisu, ja konkretno neki jesam, razumete, treba da nam bude opomena da to vreme kada smo bili u izolaciji, da promenimo sebe. Korona nije ništa drugo, siguran sam, da je ovo jedan biološki rat protiv čovečanstva. I malo smo vremena samoj koroni, oprostite, posvetili u ovoj emisiji. Dakle, zašto? Bog je dopustio, ne doneo, nego dopustio da se ovo desi da bi se mi promenili. Iskušava. Da bi se mi promenili. Ne zato što nas Bog ne voli, znate. Dakle, ovo je biološki rat protiv čovečanstva, ljudi, kako god da se zove ovaj virus. I zato, pošto nema veće svetinje koju nam je Bog dao od života. Nešto najlepše što nam je Bog dao je život. A šta je pravoslavlje? Vrhovna sloboda. Dakle, ova korona je jatak na neki način na našu slobodu, ali mi moramo da poštujemo svetinju života. Moramo da poštujemo mere. Ja moram da vam kažem kao neko ko je preležao koronu, da je naša država, zaista naš taj tim lekarski i predsjednik i vlada, da su pokazali zaista veliku ljubav prema svima nama i veliku borbu. Zašto to kažem? Garantujem vam, znači u isto vreme kada sam preležao tu pošast, tu pakost korone, ležali su i moji drugovi iz Grčke, iz Rumunije, iz Makedonije. Dakle, isto su imali koronu. Nigde, mi smo posle govorili ko je gde imao kakav tretman, način lečenja. Verujte da Srbija može da se ponosi time. Kako se u Kragujevcu, ja bih se zahvalio svima njima, za da vidite Olgicu, profesorku Gajević iz Kragujevca, pa to je satima u skafanderu i njen tim, to je zaista u Kragujevcu i u Beogradu naravno. Mi smo pokazali Evropi, celoj, ko su Srbi i kako se bore za svetinju života. I zaista kao neko ko je preležao tu pakost, želim da se zahvalim našoj vladi i predsjedniku i vladi i našim lekarima, najviše medicinskim sestrama. Evo, mere poštujemo. Slavit ćemo malo slučajno, pa će dati Bog da pobedimo, da budemo bolji, pa da proslavljamo. Preskočit ćemo odgovor jedan ovaj. Možemo da se našalimo na utrenu. Ajde, može, zvoli. A posle ću ja nešto pitam, isto bi bilo polušalo. Nije odgovorio na pravi način. Kažite. Samo sam mi da odgovorim na pitanje. Lepo, ne moraš ti imati odgovor, odgovorit ću gospodin Gligorić. Dakle, ja na njegovo pitanje. Pošto on počeo taj razgovor. Dakle, danas se muškarci biju da oni spremaju kolač da kuvaju. Šta bi tvoj deda od pre 130 godine naši rekli da otvore kitchen ove TV kanale, samo muškarci kuvaju? Pa da kaže nešto, rekao mi, svako radi šta zna i šta može. Znači, tek sad smo se izborili sa ženama da možemo da kuvamo. Da smo ravnopravni. Izvoli, Zakare. Znaš šta, mi Srbi, i kad je najteže, volimo da se našalimo. Ova emisija je poznata po tome što ima finale. Samo skloj se isključio, treba pošto malo bruje. Isključila sam ja. Isključio sam koronarni napadi. Čekaj, opet zvoni. Ali smo ih isključili. Zato što smeta zvuk. Svi znate Jovana Ivanovića Zmeja, ja obožavam njega. Čekaj ovu lekara. Čekaj ovu lekara i on kao lekar ima jedna lekarska pesma koju svi znate, da je živ. On bi sada ovako sročio. Samo ti kažem, čekaj, ova Zmaj je pisao aforizme. Njegov aforizam, svi govorimo, ne znamo da je njegov. Nije vreme, nije vreme, nije vreme, sad je kasno. To je čekaj Jovan napisao pre... A sad bi ovako napisao. Jeste li čuli ljudi, COVID virus zove, otvara se škola za naivce nove. Svi tupani držću, pred ekranom stoje, stari lekar stavlja naočare svoje. Virus to je fora kog se ludi boje. Ne skrivajte maskom rumen usne svoje. Sa TV-a do oca ne skida se dugo. Danas kaže jedno, sutra kaže drugo. Svi u ekran bulje,
nemo bez prestanka, čemu doco more sva ova igranka? Zaključak je stručni, što ćemo vam dati, od nečeg se rajo mora umirati. Nemoj, molim. Ne, ako je ljubav, ona će pobediti i ovaj uzrok smrti. Radi se o tome što mi zaista ne znamo uzroke. Možda će se, da li je uzrok opšti haos, jedno otuđenje celog sveta? Apsolutno, otuđenje. Jedno propadanje prirode i svega ostalog. Na sada opominje kažnjava priroda, da ne kažem ko nas kažnjava, zna se. Jer ja sam znao kada počne topljenje, nenormalno. A krenulo je, da. Snegova, a krenulo je da će, da to Bog šalje neku opomenu. Antarktisa topljena. Zaista smo prevazišli u imati, zgrabiti, sebično živeti, odroditi se i od crkve, i od Boga, i od ljubavi, da to ima svoju kaznu. I ja mislim da taj virus u glavama ljudi više nego što je u bacilima. Dobro, dolazimo polako do kraja emisije. Sada malo da počnemo govorili o ovome. Dakle, da li smo... Ovo ti nisam pitao, a bilo je jedno od pitanja tamo. Pročito sam u novinu, evo gospod Gligorije će mi odgovoriti. Kažu da sad neko, da bi potvrdio da je njegova slapa, da ne ide na posao, mora dobije potvrdu od lokalnog paroha. Je li to istina ili nije? Ima sve u pesmama, čekaj, ove zmaja, znači, to je isto. Pa ljudi se snalaze na različite načine. Vidite, gospođa, kako je rekla, koliko slava slavi. Da, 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 ovaj. Pa sad ljudi požele da proslave više i da budu kod kući. Ima i dobrih i loših. Dobro. Daj sad dolaze za potvrdu. Pa dođu da pitaju samo, crkva ne izdaje takve potrebe. Da im napiše god parog da im je slava, jer mu ne veruju u preduzeću. Znači sad kao što lekari daju zdravstveno... Tako crkva daje. A koji su sve razlozi, šta kažu? Znači nije šala to što sam pročitao? Nije šala, pa negde traže da bi rekli da im je to slava. Postoje zvanične dokumenti, nima crkva tu vrstu zvaničnosti. A dobro, znači možete vi da mu napišete to? Pa ja uvijek napišem iz ljubaznosti, pa sad ako mu koristi, koristi. Ako mu ne koristi, bolje ja da napišem nego da falsifikuje. Ne, da, tužit će ga, razredna će ga grditi. A Zahara, ćeš to da komponuješ? Ne, ne, hoću da komponujem, ali hoću tebi da dam. Evo, meni je već dao dve pesme, poklonio kad smo radili. Ako ima ispravki, molim te, neka crkva ispravi to. Ja samo pokušavam da imitiram. Važno je da poruka ove emisije da je Bog ljubav i da svi zajedno se moramo malo promeniti, ka Bogu približiti. A kako se najlakše približiti Bogu? Tako što volimo ljude, bližnje svoje. A ne ovi što kaže, ove godine ne slavi. Jer u svakome od njih je Bog. Šta kažete za koji kaže, ove godine neću slaviti? Ljudi, to bi rekla, pokojna baba fantaziraju. Znači, slava kad se uzme, slavi se, ko što reče, u rovu se slavi. Da, makar u najuži krug, ali mora se obeležiti. To se u Panami slavi sa bananama. Znači, hoću da kažem, mesto na zemaljskoj kugli i uslovi spoljne nisu stvari. Znaš ono pesmu, svaki se Srbim borio, u rovu slavu slavio. Tako ide. Pomozi Sveti Nikola, izbavi srpskog sokola. To su pesmice Soluna. Što se ne sme zaboraviti. Da. Ja sam se tu bio prekinuo malo, kad se govore, to si upravo da su i rovu slavili. Sećate se da je bio dogovor, kako beše za Božić, zašto beše sa Bugarima je bio dogovor negde? Pa izvinite, su prvo crkvu zidali kad su stigli na Solunski front da bi imali gde Bogu da se mole. Pa nije to zašto im je samo naređeno bilo, nego su želili ljudi. I to onako iznemogli kako su... Pa tako je, znači prvo, zna se kako, prvo Bog, pa onda čovjek na zemlji. Sam mora, pošto si Grk, ti ćeš najbolje to objaviti. Sa Grcima veliki prijatelji. Ja sam Srbin i ponosan. Ne, ne, izvinjam se, nego što si tamo, veliki su ti prijatelji. Kako objašnjaš ovo? Kako je moglo se dogoditi da jedan gradonačelnik dozvoli plažu na mesu gde su u Grčkoj, gde su hiljade stvari kostiju? Mislite na Dasiju? Da, da, da. Ma to je primitivizam običan. Naravno, i ta odluka, ne znam da li znate, odluka je povučena. Dakle, neće biti ostvarena. To je preko puta ostalo video. Tako je, tako je. I tu se desila situacija. Znate kako? To je strašno. Jeste, ali vidite tu svest, znači, opet grčkog naroda. Svi su digli glas, svi su ustali protiv toga i to se sprečilo. A vi ovde u Srbiji imate u Beogradu jedno naselje, ispravit će me sveštenik, gde se ljudi bune i ne žele crkvu. Zamislite vi kako mi možemo da razumemo... A koji su argumenti, Miloša Njihovi? Hoće da imaju vrtić, kao da je to jedino mesto za vrtić, kao da u tolikom naselju... Argumenti su pravi. Pazite.
Šta je... Argumenti su pravni. Da nije bilo u predugovoru da će biti crkva nego vrtić. Kako to tako veze ima? Pa dobro, može se naći mesto i za jedno i za drugo. Mogu li ja jedno pitanje da postavim? Ja zvolim. Svima vama koji znate, ja ne znam. Dolazi Putin skoro, ne govorim politički, nego čisto ono što se dešava vrlo brzo. Da osvešta po meni posle Aja Sofije najlepši hram na svetu, to je ovaj Svetosavski. Dobro. Gde sam ja odrastao i gde sam studirao i svaki dan gledao Ruševni i sanjao da se digne hram i to mi se ostvarilo za život. Neko kaže da ako zaista se dese rigorozne stvari koje se već dešavaju sa ja Sofijom, dobro, naime pretvara se polako u džamiju zahvaljujući upornosti islamskog sveta koji ima svoje razloge, da će neke od administracija svetske pravoslavlja biti smešteno od nas ovdje svetoj. A to nisam čuo. Jeste li čuli za to? To sam čuo. Vratno ti bolje. Ima li to utemeljenja ili nema? Bilo bi. Zašto bi Putin dva puta dolazio ako on vrlo dobro pamti šta se desilo u Ukrajini, gde je ponikla i crkva i država Ruska? Ali sad, da, izvoli, izvoli. Ali stavio se nešto drugo kada već dolazi Putin. On donosi ono Petrogradski list. Što je jako bitno, onu stranu koju je Porfirija... Miroslavljog evanđelja. Iz Miroslavljog evanđelja. Da. Vraća, dakle... Ja sam shvatila da zbog toga... Tako je ranjena jedna velika relikvija, što je izvučeno za one koje ne znaju. Po stoti put voljena jedna od 120, kako se kaže, najvrednijih pokretnih dobara istorije ljudske civilizacije, to je edicija pamćenja sveta, edicija UNESCO-a. Tu je naše Miroslavljog evanđelje i prepiska Teslina. Dakle, dve stvari imamo među 120 najvrednijih. I treće je danas objavljeno. Ne, ali ovo je zvanično prema UNESCO. Akademija nauka u Nemačkoj sa vrhunskim njihovim naučnikom čije ime, ne znam, potvrđeno je da je proglasio ćirilicu najlepšim pismom u svetu. Danas je to proglašeno? Danas. Mi kažemo da je Miroslav Evanđelje najveći spis ćirilični, a Rusi kažu najveći svih Slovena. Da. Ne samo. Lepota tog, to zna Miloš ove drugodešnjama, i u tome što... Kad gledaš iz daljine, pomislio bi da je gotica, ali je ćirilica. Dakle, radili se dvoje, bila je mešavina još. Tako da sam ja vrlo ponosan što sam Srbi zbog toga. Zbog mnoge stvari smo mi ponosili što smo sredili. Odnosno smo blizu. I mi smo imali priliku da sa vama budemo u emisiji, gospodine. Ne, moja je čast. Što smo čuli toliko ekskluziva danas da je to. I naučili mnogo toga. Da vam kažem nešto. Sve mi se čini... da smo malo izmakli od realnog sveta. Zašto? Ovo je i suviše bogugodna emisija. A znaš zašto? Zato što su takvi ljudi. Možda će tebe na kraju da u Hilandar pošalje. Zato što je Vanja Bulić, naš prijatelj, dokazani borac za istinske vrednosti. Dakle, čovek koji ima ljubavi prema svima, tako da uvek i rado govorimo sa njim zajedno o nekim stvarima... Vanja Bulić je više od toga. ...koje nas čine i ljudima i narodom. Nemojte o meni osupiti. Ne, da ga hvalim ja više. Evo, telefoni samo zvone, znači gledaju. Ja znam njegove imane i... I još Srbine iz Crne Gore. Nemoj o manama, molim. Ali najveća mu je osobina što je potpuno istog porekla kao ja. Dobro. A dobro to jeste. Vi ste iz Crne Gore, jeste? Pola Crnogorci, pola Srbijanci. Ne, moji su i otac i majka rođeni. Jedno Cetinje, jedno Žablja. Ali jedno i drugo znaju svoje poreklo. Rekli su mi samo za Viriju Krštenice, šta ti piše, djecu ti džedovi, babe, šta im piše Krštenice. Svi smo mi pomalo dani. Ne, svi smo mi pomalo isti. Znaš, samo što jedni se zovemo ovako, drugi onako. Ovo su prijatelji emisije. Ljude interesuje jako. Ti si popularan čovjek, popularniji si od mene. Kaži mi, tebi dozvoljeno da uđeš u Crnu Goru? Što? Zašto bi bilo dozvoljeno? Ne sad, nego u vreme onih... Ma ne, zašto pa jesi. Jedna ova emisija zajedno bila sa nekim, bila je televizija malo skrajnuta, ali mislim da je ova pobeda ovog novog ovog talasa, da izbrisane su neke gluposti. Pobedom istine, pobedom ljubavi, pobedom pravi. Potpuno je sve jedno, šta ću joj reći ovdje, bitno kako ne drugi to shvata, mislim... I ja znam šta mogu da kažem na ovoj televiziji, kao što i vi razmišljate na svakoj televiziji, na kojoj kada vodite više računa o sebi i ono šta će ljudi misliti o vama. Hvala vam, dragi gosti. Hvala. Bila je emisija Posle ručka, sutra na isto vreme emisija Posle ručka, drugi voditelj Jovana Grgurović. Sad ćemo čuti Slađanu da zasladi malo sa ovim novim vestima.